Pre nego što počnemo da prelistavamo dnevnu štampu, da se osvrnemo na jedan događaj u Sremskoj Mitrovici. Odbornici i tamošnje opozicione grupe građana Grada za sve juče su demonstrativno napustili sednicu Skupštine grada. Razlog za to je što u dnevni red nije uvrštena tačka koja predviđa smanjene naknade odbornicima. U Sremskoj Mitrovici je upravo tim povodom naš Đorđe Mijailović. Đorđe, ovo je prvi put da neka odbornička grupa napusti sednicu u Sremskoj Mitrovici i zašto, šta im je to toliko dozlogrdilo? Jeste, Nevena. Dakle, prvi put da odbornička grupa Grad za sve nas demonstrativno napusti sednicu Skupštine grada. Kako su naveli nakon sednice na konferenciji za medije, oni su se uvek trudili da svaku sednicu budu prisutni i da aktivno učestvuju u raspravi kako bi zastupali onaj deo građana koji je glasao za njih. Ovoga puta demonstrativno su napustili sednicu i ja o tome razgovaram ovog jutra sa Aleksandrom Umetićem, inače zamenikom šefa odborničke grupe Grad za sve nas u Sremskoj Mitrovici. Dobro vam jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Pa zašto ste napustili sednicu? Zbog čega niste ostali i razgovarali dalje o tačkama koje su bile na dnevnom redu? Dobro jutro. Odborničke grupe Grad za sve nas, svi odbornici, 10 prisutnih odbornika napustilo jučerašnju sednicu zbog odluke vladajuće većine da ne prihvati naš predlog. U stvari, ne da ga ne prihvati, nego su odbili da stave na glasanje predlog kojim bi se ukinule sve naknade odbornicima, članovima gradskog veća, članovima upravnih nadzornih odbora i raznoraznih komisija. Oni su odbili da uopšte to glasaju o tome, jer njima je problem da dignu ruku javno da su protiv toga. Problem im je da se izjasne, da ne žele da podrže naš predlog, a naš predlog je jasan i konkretan, da se sva te sredstva od tih ukidanja, a to su prilično ozbiljna sredstva. Sremska Mitrovica ima 5 ustanova, 11 ustanova čiji osnivač grad, ima 5 javnih preduzeća. Svako to preduzeće ima 8 članova upravnog i 4 člana nadzornog odbora. Postoji 61 odbornik, 9 članova gradskog veća. To su ogromna sredstva koja bi se usmerila na pravi način. Više Sremska Mitrovica ne bi bila grad koji nema besplatne vrtiće, nema besplatne udžbenike, nema besplatan prevoz za sve učenike koji putuju do svoje škole. Međutim, oni su odbili to. Šta mislite, zbog čega, osim što ste rekli da im je problem da podignu ruku i da glasaju, da se njima smanje te naknade, šta mislite, zbog čega je došlo do samog odbijanja da se to stavi na dnevni red? Oni su naveli da je neki formalni propust u našem predlogu, da predlog nije usklađen sa nekim aktima, statutima. Međutim, naš predlog je jasan i konkretan. Mi smo naveli tačno i još pre 3 godine kada smo predložili amandmane, tada smo odbijeni. 2020. godine mi smo predložili amandman kojim bi se ukinula sva ta davanja i sredstva preusmerena na nešto što je mnogo bitnije osim stranačkog funkcionisanja. A njima je problem u tome jer kada bi to oni uradili, zaista kao što pričaju, došli bi do rasula njihove stranke, jer većina tih ljudi je tu zbog tih nekih privilegija i tih nekih sitnih primanja, a ne zbog ideala Srpske napredne stranke. I sad hoću samo za kraj da vas pitam, nabrojali ste koliko ima preduzeća, koliko ima tih upravnih odbora i gde se sve te naknade isplaćuju? Da li se zna u zbiru o kojoj cifri mi to pričamo koja odlazi na sve te naknade, a koje ste vi predložili da se ukinu? Mi smo pokušali da sami izračunamo, pošto nismo dobili odgovor od gradske uprave za budžet, tražili smo to i kao odborničko pitanje, tražili smo i da nam dostaje podatak na osnovu zakona o dostupnosti informacije od javnog značaja. Načelnik je produžio, pošto ne može da u zakonskom roku 15 dana da svede tu cifru, tražio je dodatni rok 40 dana. Neko ko kroji budžet na 2000 strana ne može da izračuna za 40 dana koliko su primanja odbornika, gradskog veća i članova upravnih i nadzornih odbora. Mislim da je to malo čudno. Hvala vam mnogo što ste ovog jutra govorili za Probudi se. Nevena, dakle, čuli ste, bio je predlog da se taj novac usmeri na neki bolji način. Postojala je mogućnost da je to i Sremska Mitrovica dobije besplatne vrtiće za decu. Međutim, u samom startu ta ideja je sasečena u korenu i nije stavljeno, čak nije ni uvršteno u dnevni red. Juče je iz Gradske skupštine došla informacija, kao što ste čuli od mog sagovornika, da su u pitanju neke proceduralne
materijalne greške i da niko nije iznad zakona, te zbog toga nije stavljeno. Međutim, opoziciona grupa Grad za sve nas tvrdi ipak da je nešto drugačije, a to ste sve mogli čuti od mog sagovornika. E pa hvala ti na ovom pojašnjenju čitave jučerašnje situacije. Bio je ovo iz Šapca uživo naš Đorđe Mijailović. A naslovne strane dnevnih novina ovog 1. novembra zvuče i izgledaju ovako. Ovo su neki od naslova. Vučić obećava državne pare za partijske interese. Skinuli rukavice. Evropska unija od Srbije traži priznanje Kosova. Pozicija ostaje. Nećemo priznati nezavisnost Kosova. Srbija je najveći partner Evropske unije na Balkanu. Spajić poručuje. Beograd nije uticao na izbor mog kabineta. Naslove, ali dnevnu štampu komentarišemo u društvu Bojane Selaković iz Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se. Kroz nekoliko sati pretpostavljamo da bi Ursula von der Leyen trebalo da napusti Beograd, da ode do Sarajeva i hajde da analiziramo šta je to što smo juče imali prilike da čujemo u Beogradu i koliko se ono razlikuje od onoga što smo čuli u Prištini. Kada smo čuli da je Ursula von der Leyen rekla da je de facto priznanje nešto što se traži od Srbije, sve je zabrinula ta rečenica. Međutim, juče smo dobili pojašnjenje. Jel to znači da je ona samo na takav način formulisala nešto što je Srbija već odradila? Upravo to. To jeste jedna sada samo drugačija retorika i imali smo priliku da čujemo i pre neki dan u zvaničnoj izjavi ove tri zemlje predsjednika država, Nemačke, Francuske i Italije, kada je po prvi put u odnosu na dijalog upotrebljen taj izraz de facto priznanje koji se nije do sada pojavljivao. I naravno sada u kontekstu međunarodnog prava de facto priznanje nema nekakvu jasnu definiciju i može da podrazumeva, da kažem, različite sada odnose između neka dva entiteta. Juče smo dobili pojašnjenje iz Beograda šta se pod tim podrazumevalo i to faktički zapravo i jeste to, samo što je do sada se zvalo sporazum o sveobuhvatni sporazum o normalizaciji, koji je, kada se pogleda detaljno, zapravo sadržao sve te elemente koji se i sada traže. Tu pre svega mislim da nije bilo upravo onoga što je predsjednik Srbije nazvao crvenim linijama. Dakle, nije se zahtevalo ni jednog trenutka ranije u svim ovim prethodnim koracima, još od potpisivanja prvog briselskog sporazuma, ni priznanje, ni članstvo u Ujedinjenim nacijama kao takvo, ali jeste postojao obaveza Srbije, ali to se ovde vešto izbjegavalo od strane predstavnika vlasti i nekako i u javnom prostoru, da Srbija je jedna od obaveza Srbije i ta da neće sprečavati Kosovo na putu ka njegovom članstvu u različitim međunarodnim organizacijama. Da, to je ono što je svima zapalo za oko. Kažu, predsjednik Srbije navodi te dve crvene linije, članstvo u Ujedinjenim nacijama i zvanično priznavanje de jure. Ali koji onda poligon je tu otvoren? Šta onda mi se držimo toga? A koji prostor će dobiti Kosovo? Da li to znači ne Ujedinjenim nacijama, ali da NATO, da Savet Evrope, da UNESCO? To jesu međunarodne organizacije za koje je Kosovo zainteresovano, jeli, da bude članica. I videli smo u prošlosti da je bilo nekoliko situacija gde smo imali onako priču tenziju kada je bila u pitanju aplikacija Kosova. I sad vidjet ćemo u narednom periodu šta će se tu dešavati. Sve vreme i jeste to na neki način podsticano od strane Prištine da Srbija to zapravo radi, iako se obavezala da neće da radi. I nekako posebno premijer Kurti je govorio unazad da Srbija zapravo nije iskrena na tom nekom putu dijaloga u smislu da ona zaista želi da se tu stvari normalizuju, dok smo sa druge strane od predstavnika naših vlasti, pre svega predsjednika Vučića, dobijali drugačija uveravanja. I to je negde bila jedna dinamika koja je postojala sve do Banjske. Ono što se desilo u Banjskoj jeste na neki način bila prekretnica u smislu da se taj nekako odnos snaga promenio i da je Priština nekako dobila dodatne argumente u ruke da govori i da dokaže
da sve ono što su unazad zapravo pričali jeste istina. Sa druge strane, činjenica jeste da se i Banjska i sve ovo što sada, zapravo čemu sada svedočimo, dešava u ovom jednom finišu godine i pre svega u finišu mandata ove tekuće aktualne Evropske komisije. Dakle, Evropska unija se sada sprema za nove izbore. Oni će biti jako važni. Izbori za Evropski parlament koji na neki način će odrediti i to u kom pravcu dalje će se vršiti te takozvane unutrašnje reforme Evropske unije. I svakako negde i zbog toga je žurba da se uradi nešto konkretno kako bi se osigurala neka kratkoročna stabilizacija. To je zapravo interes Evropske unije. E sad, koliko će te svoje interese Evropska unija lako ili teško moći da sprovede ukoliko, uzimajući u obzir tih pet članica koje nisu priznale Kosovo, koliko činjenica da je sad Beograd kooperativan po ovom pitanju, da li će to otkraviti, da li će oslabiti čvrste pozicije i čvrsta stanovišta ovih zemalja? To je nešto što je na tim državama članicama. Dakle, one imaju pravo da na taj način, da kažem, definišu svoju poziciju. Da li će doći do nekih promjena, to će pre svega zavisiti i od globalnog konteksta, jer bez obzira na sve ovo što sam malo pre pomenula, generalno sada vidimo da situacija u smislu globalnih odnosa nekako se takođe intenzivira, menja se. Dakle, jasno je da postoji prosto interes svih, da kažem, značajnih globalno-političkih aktera da se ne otvaraju nekakva nova konfliktna područja, jer vidimo kako se to lako proširi i u kom pravcu dalje može da eskalira. Vidimo negde da je jednostavno Rusija taj igrač kome odgovara najviše nestabilnosti, a da je negde Evropskoj uniji vrlo jasno kakav je uticaj Rusije bio do sada u ovom regionu i to je takođe jedan od razloga zbog kojih se sada na neki način ovo sve ubrzava i zbog kojih je potrebno pronaći neko rešenje iza kojih će ove dve strane stajati makar kratkoročno dok se ne bude krenulo u neki novi ciklus pregovora. Koliko je opasno to što ste upravo rekli, kratkoročno, i malo pre kažete ta definicija de facto priznavanje, mi ne znamo šta sve ona nosi. Gospođa Ursula von der Leyen je rekla između ostalo priznavanje dokumenata i nekih onako životnih stvari. Međutim... Ali to je sve bilo i dogovoreno i potpisano i kroz briselski sporazum i potvrđeno Ohridskim sporazumom. Samo je tu jedna stvar sada važna, a to je generalno netransparentnost čitavog tog procesa. Sa čije strane? Sa sve tri strane, da tako kažem. Uz jedan, da kažem, snažan blagoslov onih koji su u ime Evropske unije posredovali u tom dijalogu. I to je negde dovelo do toga zapravo sve ovo vreme unazad da mi onda imamo različite interpretacije. U Srbiji, na Kosovu i vrlo često jedna ista stvar na jedan način zvuči na srpskom, na drugi na albanskom, a zvanična verzija se čita onda na engleskom. I to je nešto što je dovelo do toga da se čitav proces dijaloga zloupotrebljava u unutrašnje svrhe i u Srbiji i na Kosovu. I uz blagoslov Evropske unije. I uz blagoslov Evropske unije koja, osim, da kažem, jednog vrlo uskog kruga aktera i iz Srbije i iz Kosova, nije dalje širila taj proces. Zato mi i ne znamo šta se zapravo tu dešava, zato mi licitiramo o rokovima, zato mi ne znamo šta se to ponudilo i šta sve te ponude podrazumevaju. Imali smo priliku da vidimo da sada i ta neka zvanična verzija statuta zajednice srpskih opština takođe nije čak ni na Kosovu dostupna. Ona je predata samo predsjednici Kosova i to su zapravo sve stvari koje dovode do toga da taj dijalog na nivou oba društva, dakle sada paradoksalno, treba je da dovede do jedne normalizacije, a on zapravo polarizuje i jedno i drugo društvo i stvara neke nove nestabilnosti i dovodi do toga da oni koji budu donosili političke odluke, možda ih neće donositi racionalno, nego će se voditi više nekim populističkim interesima. Da, i strahuje se da bi ti dogovori samim tim što su prećutani, da donose mnogo nešto više i gore od onoga što nam je predočeno. Upravo to, upravo to. E sad, s druge strane, govorili ste o tome kako, da, započela sam pitanje to šta znači de facto i kako
vi kažete to je sve ono što je dogovoreno kroz Briselski i kroz Ohridski sporazum. Koliko to sada stvara poligon za neka slobodna tumačenja, za nametanje nekih sada novih, dugoročno gledano? Znači, ako sada Evropska unija i obe strane budu zadovoljne ovim postignutim, kad je sledeći talas kad mi možemo da očekujemo sada neke nove zahteve pred Srbijom, jer, eto, postoji to slobodno tumačenje šta znači de facto priznanje? Mi smo imali situaciju da do sada poglavlje, pregovaračko poglavlje za Srbiju, poglavlje 35, nije sadržalo nekakva specifična merila na osnovu kojih će se meriti progres u tom poglavlju. Za Srbiju to poglavlje 35 podrazumeva odnose sa Prištinom. To jednostavno nemaju neke druge zemlje u regionu. Nakon potpisivanja Ohridskog sporazuma, na neki način je usaglašeno da prosto će se najdirektnije progres koji se tiče dijaloga meriti i ulaziti u sveukupan progres u ovom slučaju Srbije u procesu evropskih integracija. Međutim, mi do sada nismo videli od strane Evropske komisije kako će to tačno da izgleda, u smislu da su oni definisali jasna pravila, jasna merila i metodološki to uskladili sa celim pregovaračkim okvirom kao što to imamo i za druga poglavlja koja pratimo. I evo, mi smo svi vrlo nestrpljivi da vidimo kako će izveštaj o napretku godišnji koji treba da bude objavljen naredne nedelje upravo tretirati to poglavlje 35. Koje odgovore treba da nam da ta izveštaj 8. novembra? Šta? Između ostalog i to šta se tačno meri i šta tačno Srbija treba da dostigne. Tu je sada različita situacija. Srbija je odmakla u pregovaračkom procesu, Srbija je zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, dok Kosovo je tek podnelo aplikaciju, tako da u tom smislu neće se na isti način, dakle, postoje jedna asimetrija u smislu praćenja tog progresa, ali mi smo imali priliku da vidimo da isto tako Kosovo ima vrlo značajan ulog u celom tom procesu, jer se to sada tiče i vizne liberalizacije, nekog napretka, uopšte otvaranja evropske perspektive Kosova. Tako da, Evropska komisija ima zapravo na raspolaganju snažne mehanizme da utiče i na jednu, da utiče i na Srbiju i na Kosovo. E sad, na koje načine? Zavisit će, kao što sam rekla i na početku, od mnogo tih faktora, a pre svega od toga šta je interes Evropske unije. Interes Evropske unije u poslednjih godinu i po dana, i to prosto vidimo na osnovu svega čemu smo svedočili u smislu te diplomatske aktivnosti, jeste bezbednost i pre svega bezbednost ovog regiona, održavanje stabilnosti i zapravo smanjivanje mogućnosti da ovde bilo kakvi konflikti, bilo kog intenziteta zapravo utiču na neki način na ono što se dešava na tim spoljnim granicama Evropske unije, opet sada kažem zbog uticaja Rusije i njenog potencijalnog mešanja. Da, e sada, s druge strane, spomenuli ste region, pitanje o integraciji regiona, da li ta 2030. godina može da bude neki cilj i da li može da bude realna. I ono što je svima privuklo pažnju su upravo reči Ursule von der Leyen, koja govori o tome da bi Crna Gora mogla da bude prva zemlja iz regiona koja bi zadovoljila sve uslove i postala članica. Kod nas se stalno govori da je Kosovo kamen spoticanja. Koje tačke spoticanja ima Crna Gora i jel vam deluje realno kada sagledate nivo njihovih reformi? Kosovo je nametnut kamen spoticanja, kada je u pitanju Srbija. To samo moramo da razjasnimo. Od koga je nametnut? Nametnut je od strane, na unutrašnjem planu, od strane različitih aktera. Osnovano ili ne? To često, evo, i to da vas pitam. Dakle, stranke desnice kažu zašto mi i onako nismo, nemoguće, Evropska unija neće da se širi, iluzorno je razmišljati o tome da postanemo članica Evropske unije, pa zašto onda da se odričemo naših nacionalnih interesa zarad nečega što na kraju nećemo ni dobiti. Ono što je suština procesa evropskih integracija bila za svaku državu koja je postala članica Evropske unije, sada govorim o zemljama nekadašnje Istočne Evrope, eto sa njima možemo da se poredimo, ne poredimo se sa Nemačkom i Francuskom koje su osnovale Evropsku uniju, jeste da na kraju
tog puta u trenutku pristupanja Evropskoj uniji, a i kasnije, te su zemlje postale bolje za svoje građane. Dakle, to su zemlje koje su prošle jedan takođe bolan put reformi. Oni možda nisu imali Kosovo, ali sve ovo drugo što se od Srbije zahteva, kako to sada izgleda, su takođe morale da prođu. Te su zemlje sada bogatije, imaju bolje ekonomske parametre, njihovi građani imaju više slobode, imaju bolje mehanizme za zaštitu svojih prava i tako dalje. Tako da, suština procesa evropskih integracija, to se konstantno u javnom prostoru zamagljuje Kosovom i odnosom prema Rusiji, jesu reforme. Zato što ovaj region, dakle, ni Srbija, ni bilo koja druga zemlja u ovom regionu jednostavno nema drugi način da reformiše ova društva. I ako mi budemo u stanju da prođemo ceo taj put, uradimo sve što se od nas traži po pitanju reformi i onda dođemo do tačke u kojoj treba da se organizuje referendum na kome onda građani daju. Građani su ti koji treba da daju tu konačnu odluku i nakon svega toga što se uradi i ako građani na tom putu ostvarivanja reformi osete benefite i posle toga kažu ne, mi ipak nećemo, to je u redu. Ali onda mi smo dobili nešto. Nama je, mi smo dobili institucije, mi smo dobili nekakve standarde u onim oblastima u kojima bi to bilo nemoguće da se uradi, da nema procesa evropskih integracija. Tako da to su, da kažem, nekakve priče koje se ovde koriste u cilju spinovanja, prosto sakupljanja političkih poena po nekoj ideološkoj osnovi. To je skroz u redu i skroz je legitimno, ali jednostavno mora da se građanima mora da se na neki način kaže istina. U tom smislu Crna Gora, to se već duže vremena pominje od kako je formirana ona prva vlada nakon onih izbora 2020. godine, može da bude taj jedan primer dobre prakse koji je potreban i Briselu, potreban je Evropskoj uniji, da bi se jednostavno pokazalo da postoji kapacitet u državama da na neki način prođu čitav taj put. Naravno da postoji ogroman nivo odgovornosti i na strani Evropske unije za to što je dopustila da procesi ovoliko dugo traju, za to što je proces proširenja izgubio kredibilitet kao takav, to je sada posledica različitih faktora i tih nekih unutrašnjih kriza u Evropskoj uniji, jednostavno nedostatka jednog strateškog pristupa procesu proširenja, odnosno postojanju jednog konsenzusa na pitanje oko toga šta Evropska unija hoće od proširenja, ali to se promenilo u zadnjih godinu i po dana, dakle to je vrlo jasno i to se sada prepoznaje i na neki način čini mi se da tu ne postoji druga opcija, ne samo za nas, nego ne postoji za Evropsku uniju upravo iz tog razloga bezbednosti. Da, sagledavajući složenost političke situacije u Crnoj Gori, bez obzira što su dobili novu vladu, a znamo koliko su se mučili da je naprave. Znamo da su napravili kompromise sa pozicijom predsednika Skupštine. Koliko te neke unutrašnje trzavice koje nisu male mogu ipak Crnu Goru da uspore? Naravno, to je uvek moguće, ali poruke koje smo imali priliku da čujemo u ovih zadnjih nekoliko dana vrlo su jasne, čak i od strane tih nekih aktera koji se prosto definišu kao neki faktori potencijalne nestabilnosti i vidjet ćemo kako će to ići u narednom periodu, ali mi se nekako čini da sada postoji ta neka jasnija vizija u Crnoj Gori po pitanju njene evropske perspektive i da je prepoznat upravo taj neki moment u kome Crna Gora zapravo sada može preuzeti lidersku ulogu u regionu u smislu, da kažem, tempa i dinamike u procesu evropskih integracija i to zapravo može da bude dobro svima jer ovde mora da postoji neko ko će očigledno da vuče sve ostale, ako ništa drugo, zbog tog nekog osjećaja kolektivne kompeticije i svakako u tom nekom kontekstu zbog manje površine, manjeg broja stanovnika je lakše neke stvari dovesti do kraja. Ono što je Crnoj Gori problem pre svega se odnosi takođe na vladavinu prava, na korupciju, na te sprege između određenih državnih struktura i kriminala i ukoliko za to postoji politička volja, to u jednoj zemlji te veličine može da se da kažem, uradi relativno brzo i to onda može da bude prepoznato od strane Evropske unije.
Vidjet ćemo da će nas Crnogorci sve ubrzati. Hvala mnogo, Bojan, što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.